jeste kao pobednik na izborima ovde osetili drugačije reagovanje kod njih ili su vas prihvatili kao nekoga koji je ovde dobio izbore? Kako se to lično doživljava? Ako me pitate za predstavnike vlade Srbije, to ćemo videti u narednom periodu kada vidimo ko su novi ministri, ko su novi koalicijni partneri i ko uopšte čini vladu Srbije. Mislim da u ovom trenutku to ne zna šira javnost, to ćemo tek videti tamo početkom juna. A što se tiče institucija druge vrste i ambasada i nacionalnih institucija i nevladinih organizacija, tu smo doživjeli dosta velike čestitke i pohvale i čak i od mnogih drugih gradova. Mnogi gradovi su mi rekli da im je pogled uperen ka jugoistoku Srbije i ka Pirotu da vide šta će se desiti u narednom periodu. Da, ali viđali smo vas i sa nekima koji su do sada bili ministri u, da tako kažem, srdačnoj nekoj atmosferi koja je takođe pokazivala da Beograd, simbolično da kažem, nije napravio neki negativan odnos prema porazu ili prema vašoj pobedi ovde u Pirotu. Pa razumete? Zašto bi napravili drugi odnos? Oni su na republičkom nivou odneli veliki broj glasova i veliki procenat uzeli, a na lokalnom nivou se pokazalo da njihov lokalni odbor nije dostojan tog rezultata, tako da respektuju naš rezultat i naš dugogodišnji dobar rad na terenu. Za ovo vreme, kako je budžet funkcionisao? Budžet je funkcionisao stabilno i dobro kao i do sada. To znači da smo dobro planirali prihode i rashode. Kao što sam više puta rekao, do sada mi smo dnevno likvidni, bez ikakvih problema izvršavamo svoje obaveze. Nema neplaćenih računa ni prema školama, ni prema vrtiću, ni prema socijalnim davanjima, ni prema kulturi, ni prema izvođačima radova. Ono što je pozitivno i više pozitivno nego ranije godina je da se pokazao novi efekat energane, dakle manje smo potrošili goriva i prvi put smo posle nekoliko godina, neposredno posle završetka grejne sezone, isplatili sve račune za mazut i potpuno čekamo spremnu novu grejnu sezonu. Investicije u javnim preduzećima funkcionišu tako da je sistem u Pirotu potpuno stabilan, može da ga destabilizuju, sistem u Pirotu može da bude destabilizovan samo nekim novim nakaradnim zakonskim rešenjima Ministarstva finansije koji idu na uštrb lokalnih finansija, a u cilju stabilizacije državnog budžeta, ali to zaista ne očekujemo do kraja ove godine. Imamo takve najave da će se to usvojiti za narednu godinu i strahujemo od toga, ali vidjet ćemo kako su rešenje. O tome ćemo tek razgovarati. Jel se zadovoljni sveukupno kako se punio budžet s obzirom na situaciju u kojoj smo bili? Da, rekao sam da je budžet stabilan, da se dobro puni. Neki prihodi su... U detaljima nekim. Neki prihodi su i veći od planiranih, neki prihodi su malo podbacili, ali maj mesec je, vidjet ćemo kako će to biti od septembra. Očekujemo da budžet ispeglamo u oktobru i novembru, da se decembra ponovo ostvari kao što je bilo u 2015. godini sa približno 100%.